Nakon toga, te prve tačke koja se odnosi na lijepo ophođenje u svakom pogledu, dolazi drugo pravo koje treba čovjek da ispoštuje kad je njegova žena u pitanju, jeste da brine, znači ovo sad neke materijalne stvari, da brine o njenom izdržavanju. Pa se navodi da mora da je hrani, na prvom mjestu da mora da je hrani, a najbolje da je hrani i svoje ruke. Hadis Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da čovjek ima sevap čak i kad nahrani svoju ženu svojom rukom, ima sevap za to. I zato ovdje stoji najljepše i svoje ruke, imaš sevap dupli, što si donio uopšte hranu, i druga stvar, što si je nahranio svojom rukom. Onaj čovjek koji nema sredstava da hrani svoju hanumu ili ga ne interesuje to, pa djeci hanuma gladuju, šerijatski sud bi mu presudio da mora da otpusti tu ženu i ona da traži drugog čovjeka. On je znači nesposoban za život. I nije dozvoljno da neko kaže ženi, da on sam kaže ženi, ženo, znaš šta, ja hoću da te uzmem, ali neću da te izdržavam. Ne interesuje me, znači, hrana, ja to ne mogu da radim, ja ću neđe ti kod rođaka, ja ću kad ogladnjim, mogu poneđe se s braćom prikrpi, vidim nešto jedu, ja ću ponešto ugriznut, a ti se snalazi. Znači, to je zabranjeno, takav brak ne može da opstane, nego mora čovjek da brine, jer Allah, smantara je čovjeka obavezao, da brine o obskrbi, i on mora da radi, da donese, da nahrani svoju porodicu. Na drugom mjestu, e sad ovdje oko hrane imalo bi mnogo da se priča koju hranu, neće sad donositi pšenicu. I direkt evo ti ženo pokiseljivu pšenicu i krkaj to jeftino, ne znam ti, 100 dinara, možeš cijel dan da jedeš. Znači, nego se opet gleda da to bude nešto normalno iz, odnosno adet koji je u tom narodu da se jede. Ne mora da bude to sad ni svaki dan meso, ne mora da bude ni to sad svaki dan, ne znam ti, jagnječje pečenje, ni riba, ni ovo, ali da se zna šta su najosnovnije stvari. Najosnovnije stvari, makar da ima brašno koje koristi narod. Danas sad se mi vraćamo, svi malo uzimamo ono crno sa onim mekinjama, što kažu sa tricama, neka su te trice davali sto, govedima, nije čeo narod jede, sad se ponovo vraćamo da jedemo ono, kaže, zdravo mnogo. E sad kažem, može da bude ono sa tricama, nije problem, ali mora da bude umljeveno brašno, da bude, ne znam ti, zejtin, ulje, da bude pirinaš, da bude to nešto najosnovnija, ta neka namirnica sa kojom ona može da preživi. Nije dozvoljno ni ženi da govori, hoću svaki dan da mi donosiš ti iz prodavnice ili iz restorane, a neću prsto ništa da taknem. Znači, tad nisi obavezan, tad je kupi 25 kila brašna, kupio je zejtina, kupio je pirinča i reci snađi se, evo ti ovo ti je čiribu čiriba. Znači, nisi obavezan da i kupuješ svaki dan to što ona traži. Ona kao žena, kao normalan insan, treba da se snađe od toga što ti donio tu kod kuće, to su namirnice od kojih se priprema hrana, a ona treba da se snađe da normalno pripremi hranu. Nakon toga stoji da je čovjek obavezan da se brine o odeći. Znači, ne može čovjek da kaže ženi, nek te oblači tvoj babu i tvoja majka, ja neću. Ti si tu sa mnom, međutim, dinar ti ne dam kad je u pitanju odeća. Odeću moraš sama da samo snađeš, da izmišljaš nešto. Nego mora čovjek i za to da se pobrine. Međutim, bez rasipanja. Bez rasipanja. Što znači bez rasipanja? Uzmi ili svaka sestra od naših sestara neka pogleda koliko ima viška haljina, suknji, koliko ima viška odeće koje lome one ormare tamo i savijaju onu šipku, a sve bi to bilo bolje da nema toga toliko. Svaka neka se zapita šta će i kako će odgovoriti Allahu subhanahu wa ta'ala ako ima viška, ono još opterećuje čoveka, ja nemam, otvoriš ono se savilo ovako. Kaže, ovo mi je ne znam ti od kad. Ako ti je ne znam ti od kad, podijeli, daj nekoj koja nema to. Biće radosna, biće srećna, biće, imaćeš i sevap ako Bog da inšala, ali ne sevap ako ti to hoćeš da baciš po cijepalo se paradaš, nego znači već vidiš, hoćeš da promijeniš, imaš mogućnost, iskoristi priliku od sevapi se daj nekoj sestri koja to nema. Nije znači čovjek obavezan da i kupuje sve što ona vidi, to ću da vam kažem. I svaki model koji izađe novi mora da ima. Nego šta, da i kupi ono što je opet adet, da ima, ne znam ti, zimsku, ljetnju, da ima neku slučajno, ako se neka isprlja, da ima neku drugu usput da promijeni, a ne da ima 30 tamo na onom plakaru, odnosno onoj šipki poređani i tako dalje, nego sve da bude u normalu, odnosno da bude ono što je adet.